Veliki pozdrav, moje ime je Danica, drago mi je da smo ponovo zajedno u još jednom videoklipu o proizvodima sibirskog zdravlja. Danas ću se vratiti na neki način svojoj prvoj ljubavi kada su ovi proizvodi u pitanju, a to je poznati koren, balzam širokog spektra, jedan od prvih proizvoda kompanije Sibirsko zdravlje. Ja sam ga pominjala da sam ga koristila jednostavno u različitim situacijama za različite tegobe koje su mene snašle i može se nekom zaista učiniti sa strane da ja koren smatram šećernom vodicom i jednostavno balzamom koji se primenjuje za sve i svašta. Naprotiv, koren svojim kvalitetom, svojim sastavom, svojim delovanjem zaslužuje to mesto, taj pedestal najboljeg i prvog, jednostavno širinom svog delovanja na različite tegobe, na različite poteškoće koje svako od nas može imati kada je njegovo zdravlje u pitanju. No da ja ne dužim, pogledajte ovaj video do samog kraja. Toliko s moje strane o meni omiljenom korenu, neću ga puno ni hvaliti, ni kuditi, jednostavno moja lična iskustva sa njim, kad su moje zdravstvene poteškoće u pitanju, su zaista više nego odlična, a vi ako vam se ovaj video zapis dopao, možete slobodno da ga lajkujete, šerujete, podelite sa nekim za koga mislite da bi mu bio od koristi. Naravno, u opisu ovog videa naći ćete načina kako da dođete do mene, odnosno do eventualno dodatnih informacija kada je i koren u pitanju i svi ostali proizvodi kompanije Sibirsko zdravlje. Kada su u pitanju, i to bi bilo to zaista, do nekog narednog videa, do neke naredne prilike, ostajte mi zdravo, moje misli ostaju sa vama i želim vam svako dobro.